Što je normalno. Znaš kako se zove? Balš. Pravo, ono, muško. Muškarčino. Balš. Prelepo. Prelepo. Ili Igor. Ili Dušan. Ne, reći ja sam bio vezu. I do te mere ga razumem da on neće da ode najbolje moguće. Ali, ovde je i Marija. Igor je malo prevazi. Ono se zove sam Balša. Ma nije krivica moja krivica. Aleksej. Poligraf je potreban apsolutno. Aleksej. Jednu osobu i time smo dobili potvrdu svega. Jedina stvar u kojoj možemo da sumnjamo, ali ta stvar je više nego očigledna. Kako može jedna osoba da reši sve? Ja mislim da radi iz emocija. Ta stvar je više nego očigledna. To je jedina stvar na kojoj bi on mogu da da pozgovor na poligraf. Da je poligraf dao nam odgovor. To što se dešavalo između njih, to je realno. Aleksandar je prelao. Kao kralj ne. Znaš, Aleksandar. Šta god da odgovoriš? Kapiraš? Na postojanje osjećanja. Šta god da odgovoriš? Ko si upravo? Ko si upravo? No. Meni ko bude Kristi Dete, on će nam dati. No. Ko će ti Kristi? Luka je. E, to je to! E, ti si dodao sebe u šaču upravo to! Znaš si neki tvoj drugi, to je možno djeto da zajedno. Ono što će se upraviti. Ja sam rekao. Tvoj drugi? To je cijela priča. Mom detetu koji ću ja da nosim da dajem. Žena je sigurna uvek u emociji muškaca. Čemu mi pričamo? Mi pričamo to. Ja prosto stojim u njegovu i veru njegovu emociju. Ja ću mu kažem šta je tako. Ne mogu ti da lako sve meseci. Možeš jednog svaga. Za kombinaciju ne provodiš 24 časa s kombinacijom. Ne, bo ja radite s njim što ćeš. Kako za ljubav za Boga ovo? Moj. Sa mnom se svađa s tobom. Bože, nešto se desi. Sad si rekao da možeš svoju ženu ne bi ovaj. Krkenzi. Šta krkenzi? Ne razumem. Ne razumem krkenzi. Jer ti ako poštoješ brak kao zajednicu... Možda kažeš ne daj Bože. To nije poštovanje sve ovo. Što možda kažeš ne daj Bože? Da se ovo Bože desi. Što možda kažeš ne daj Bože? Samo je to za njim. Kažeš ne daj Bože. Kao rad, krkenzi. Pa jeba te. Da, kao institucija. Ne daj Bože. Zašto je naša Bože? Da, zašto? To ti kao daj Bože šta? Ne, ali nije ni ne daj Bože. Pa dobro, to je tako se kaže. Ne mislim bukvalno. Kad sam me digao, kad sam me digao da kažem aj. Prvo, ti skačeš na svaku njegovu, ja nju ne volim. Ja kao mene kanališ, kao mi vodi kao tovariš, šta? Ja te kanališ, ti, što te kanališ? Mogu ponavljati 100 puta što sam rekao. Ne, ne, što sam stvarno se iznenadila, za to ne daj Bože. Da, volim te kao Boga, da, ti si ljubav mog života, da, ti si sve moje na svijetu, to dobit nećeš. Ti možda samo skačeš da se... Iza krkenze. Ima pravo da se nada, ne znam. Ima, naravno, ima pravo da se nada. Ako pokušavaš sad... Napolju ću ono što se čuje. Samo zeku, Majo, ako pokušavaš u nekom drugom dijelu da ovim ljudima dokažeš nešto kroz to što ti hoćeš da dobiješ od njega, ne moraš zato što je to svim ostalima i više nego jasno. Tako da nema potrebe da... Ja sam, da si vidi tu borbu tvoju, Janjuše, vidi tu borbu tvoju. Pa ne, bila je Janjuše. Ja voliš kao djevojku. Marko. Da. Ja da joj ne voliš kao djevojku, ne bi radio tu babu. I više se nego ja sam stvari. Poligraf, njoj su postavljena pitanja, nisu meni postavljena. Ali to je vaš odnos. Samo i jedan u odnosu dovoljan. Dovoljan i jedan u odnosu na slovu kriju. Ljudi, Maja, ovde se Maja bori za sebe, ne da me nama bori je kura za nas. Ona za sebe tu bori, bori je kura za nas. Jer da ne znaš da bi plakao presruku tela da joj ne voli. Pusti mene! Ne bi plakao presruku tela da joj ne voli. Ne, nikoga ja ne plaća, nikada nisam plakao zbog Maje. Mogu da se zakonim u svoje dete. Plakao Milane nikada zbog Maje nisam. Ne bi to radi, samo sam plakao onaj dan kad sam rekao šta napravim smo. Nikada plakao nisam zbog Maje. Mogu u svoje dete se zakonim i to izgleda. Milane, upravo je, Đedović ovde za ove stvari. Tako da nemojte, vi meni ide u pa, plaće zbog Maje. Ne, ne plaćem zbog Maje. Nikada nisam plakao zbog Maje. Nikada nisam tugovao zbog Maje. I to je istina. Milane, upravo je Đedović ovde da ovdje... Ja sam čuo, možete da sam čuo. Da ga ni vrati. Ne, ne, ja generalno niko ti ne voli. Ti kada se ja plaćam? To sam čukaj. Niko ti ne voli. Ja ti ne voli. Ja sam čuo. Da. Šta? A ja kao... Vići preveći. Da je nazad. Ok, ono je čuplo. Kako je ovo budala, te lažu?